Gospodine Krstiću, mi smo danas dobili informaciju odavde da su juče radnici 1. maja, oni koji, aha, mora 1. maj, oni koji nisu razumeli neke detalje, da su razumeli i da je ta strana, da tako kažem, za sada mirna. Ono što je jako bitno, što čekaju oni, što čeka pirotska javnost, ja bih rekao i srpska javnost, to je ono što vi ovde pokušavate sa vašim timom i Mašom Flegar da uradite, a to je da obezbedite partnere. Mi imamo informacije da od sutra, pa narednih dana bi trebalo neke ranije vaše, neki ranije vaši partneri, neke firme da se ponovo vrate. Tu su Baran i Bortex. Pa eto, sveli ste na ta dva imena koja su jako bitna za početak organizovanja proizvodnje. Kada je reč o Baranu, to je francuski partner koji je bio u Pirotu u četvrtak i petak. S obzirom da smo mi u petak bili na jednom sastanku u Ministarstvu privrede i po povratku sa tog puta mi smo imali drugi sastanak sa Baranom, to je bilo u petak na veče, i perfekturirali sve oko organizovanja proizvodnje za njih. Šta to znači? Oni su već obezbedili nama neke količine za mart mesec, s obzirom da je naš plan da početkom marta krenemo sa organizovanom proizvodnjom u jednoj od hala 1. maja, s tim što su nas obavestili da ćemo i u periodu koji stoji iza marta, u aprilu, čak i u maju kada je međusezona, oni će nam opet obezbediti neke količine, iako ih nedovoljno imaju i za druge partnere, ali su nama obećali da će to biti u redu, a za period koji sledi iza toga, to je maj, juni, juli, avgust, apsolutno možemo da budemo bezbrižni kada je reč o liniji koju će oni pokrivati. Koliko je Baran ranije bio ozbiljan partner, koliko se radili za njega, opitan zbog toga da imali nade da se eventualno neke količine obnove i šta ste radili za njih? Baran je relativno novi kupac kod nas. Međutim, radi se o jednom velikom kupcu kada je reč o proizvodnji ženskih pantalona. Ono što je bitno, što sam ja već rekao, oni su sada otvorili i neku novu liniju da će nama omogućiti i neke količine vezano za ženske blazere, što do sada nisu imali u programu, ali su napravili već dogovore i mi ćemo to već imati u aprilu i u maju mesecu. Isto to važi i za jednog novog kupca koga su dobili, a koji će opet biti nama na usluzi, a radi se o proizvodnji muških kaputa za sezonu jesen-zima koja dolazi. Ne možemo kažemo o kom kupcu se radi ili pa zemlje odakle? Apsolutno, mi smo vezani za Barana, a on svoje kupce apsolutno nas to interesuje, tako da posao sklapamo sa Baranom i nas kupci od kojih on dobija posao ne interesuje. I sad velika nada i ovde u 1. maju je veliko angažovanje na tehničkim obezbeđenjima, dolazak Bortexa u četvrtak. Dolazak Bortexa je ono što je možda najvažnije u ovom momentu. Zašto? Mi smo sa gospodinom Borgom, vlasnikom Bortexa, obavili razgovore preko Skype-a i telefonom, međutim on je nama obećao određenu količinu u dinamici koju ćemo dobivati u ovoj sezoni koja je pred nama, međutim on dolazi u četvrtak u Pirot, što je velika stvar i za našu kompaniju i za nas koji radimo u komercijali, zato što ćemo pokušati na tom sastanku da ubodimo gospodina Borga da količine koje u ovom trenutku mi dobijamo eventualno od njih budu udvostručena ako je to moguće, da bi proizvodnja u 1. maju bila respektibilna u smislu neke ekonomske opravdanosti da organizujemo proizvodnju. Ja se nadam, odnosno ja mislim da će moć našeg ubeđivanja i naše pružanje ruke da ćemo ono što oni traže od nas ispoštovati u periodu koji je pred nama, što je nama jedina obaveza da poštujemo rokove, kvalitet i količine koje dobijemo i da kupci zadržimo ne sada u ovoj sezoni, nego da kupci imamo i u sezonama koje su pred nama i koje na neki način će značiti oporavak 1. maja. Jer sve se svodi na tu priču da treba oporaviti 1. maj i pripremiti ga za novu privatizaciju koja neminovno sledi u jednom periodu koji je pred nama. Da. Pored ova dva kupca, ne treba zanemariti, posebno sada kada je jako teško, da i oni mali kupci koje imamo ovde u Republici Srbije, u Republici Srpskoj, i oni će nama izaći u susret i dobit ćemo neke količine koje će zaposliti još jedan dodatni broj radnika već na početku. Vaši radnici znaju o čemu se radi, ali da kažemo široj javnosti, šta ste do sada radili za
za njih. Naši radnici su informisani o svemu. Juče smo imali jedan sastanak sa grupom radnika koji je po meni bio jedan od boljih sastanaka koje smo imali u posljednjih godinu dana, gdje nije bilo povišenog tona, gdje su pitanja postavljena zaista smišljeno i na koje stručne službe 1. maja vrlo dobro su mogle da odgovore. Tako da smo sve nesnoće razjasnili i oni su razumeli i šta predviđa UPPR i šta je sve u pravnoj formi bitno za svakog pojedinačnog radnika kod nas, jer na kraju krajeva svi smo mi počeli od direktora pa do poslednjeg radnika potpisali saglasnost da UPPR bude tako kakav jeste. Šta bi Bortex, šta ćete raditi za Bortex? Pa Bortex je, radi se o muškim modelima, odnosno znači o sakojima i pantolonama, ono što je vaše, mnogo bitno i što je vaš teren. Najvažnije, da, ali Bortex je važan iz razloga što on ima jedan kontinuitet obezbedjivanja posla, što znači da mi tokom godine imamo kratke prekide u proizvodnji samo u vreme godišnjih odmora, znači prelazi iz sezona u sezonu se kao neosetljivi, što je mnogo bitno, jer bez kontinuiteta u tekstilu nemoguće na nivou proizvodnje u lom poslu napraviti održavanje živo preduzeće. Ja sam razgovarao malo pre sa vašom generalnom direktorkom Maršom Flegar. Vi ste danas trenutno zaokupirani upravo time da stvorite uslove u četvrtak kada dođe partner, da se vidi da su ovde uslovi omogućeni da se radi. Vi nemate mazut, nemate grejanja i u svakom slučaju kada dođe jedan ozbiljan partner, on treba da vidi situaciju koja je takva. Vi pokušavate preko vlade Srbije nešto da uradite, dobili smo i neku nezvaničnu informaciju da će možda i lokalna samouprava se uključi nekom pozajmicom od toplane kada je mazut u pitanju, jer koliko sam razumeo, vama je važno da u četvrtak upalite kotlarnicu i da makar krojačne se radi. Znate kako, vi ste dobili odgovor sa prave adrese, sa mesta generalnog direktora gospodje Maše Flegar. Tako da ja ne bih tu nešto da se ponavljam, ali mogu da potvrdim ono što je rekla u smislu da mi radimo na više frontova. I naravno i ova priča oko lokalne samouprave je, mislim, dobro došla i treba to pohvaliti. Koliko je to nezvanično, vidjet ćemo šta je to, ali mi smo okrenuti i ka ministarstvu, po ostalom sastanku petak je bio i tim povodom kod državnog sekretara Dragana Stevanovića, koji je zaista pokazao razumevanje za probleme u kojima se nalazimo i traži formulu kako ćemo i šta ćemo uraditi. Treba reći ono što je najvažnije i što je nezaobilazna stavka u bilo kakvom razgovoru na temu organizovanja posla, to je da na žiro računu 1. maja nema nikakvih novčanih sredstava. Ali bez minimalnih novčanih sredstava koje smo mi specificirali i koje smo prosledili Ministarstvu privrede i obrazložili na sastanku u petak, mi ne možemo pričati o nekoj ozbiljnoj i organizovanoj proizvodnji, jer poverenje se stiče od prvog momenta kada ugovoriš neku količinu nečega i neophodno je da i ono što dobiješ na poverenje ispoštuješ u vremenskom roku u kome si obećao da izmiriš svoju obavezu. Koliko sam razumeo direktorku Flegar, sada je važno kako će reagovati stečajni upravnik. Ekskluzivno da kažem da ćemo mi sutra u 11 časova tačno na našem radiju imati razgovor sa Stevom Radovanovićem, jer i njegov, da tako kažem, deo u svemu ovome može bude veoma značajan. U svakom slučaju, Stevo Radovanović kao stečajni upravnik zaista pokazuje vrlo pozitivan nagon ka onome što se dešava u 1. maju u Pirotu. I on je kao jedan Srbin Slovenac zaista duboko zainteresovan da kompanija u Pirotu nastavi da funkcioniše i da bude održivo preduzeće. Tako da i njemu bilo drago kada, za razliku od Mure koja je u stečaju, nadišnje kuće u Sloveniji, da recimo stečajni postupak nije prisutan i u 1. maju u Pirotu, što je za nas jako dobro, posebno sada u uslovima pred usvajanje UPPR-a, jer mi sada radimo u uslovima privremenih mera. Privremene mere su nešto što ti omogućava da radiš nesmeteno iako imaš velika dugovanja koja opterećuju poslovanje i koja će opterećivati jednog dana poslovanja 1. maja.